Taj čvor je vezivan vekovima unazad i naravno propuštene su mnoge prilike za njegovo rešavanje. Moje mišljenje od uvek bio da taj problem treba da rešavaju Srbija i Albanija. Jer je u pitanju albanska nacionalna manjina koja živi u Srbiji. Ali sada je kasno za lamentiranje na tim gde se pogrešilo ili se nije pogrešilo, ili ko je više ili ko je manji kriv. Zato je veoma bitno da postoji jasan pristup, a pristup sam izneo. A to je da mi tražimo kompromis i želimo kompromis. Znači, spremni smo na kompromis, ali tražimo da i druga strana napravi kompromis. Kakav bi to bio kompromis? Dajte da iznesemo sve ideje. Mi smo izneli jednu ideju. Da vidimo da li postoje neke druge ideje. Neko smatra pregovore kao jedan dijalog u kojem bi jedini kraj bio da Srbija mora da prizna Kosovo. To je nerealno i neće se desiti. Zato treba u ovome biti praktičan. Treba napraviti najbolje i treba napraviti održivo, treba predložiti neko održivo rješenje. Za sada ga nema. Čak i ako bi neki mogli da se slože sa izjavom gospodina Kostića da Kosovo nije naše, da nije srpsko, isto tako. Tačno je, isto tako, sa druge strane, neko bi mogao da kaže ni da Kosovo nije albansko. Niti Srbija ima puni suverenitet nad celom teritorijom Kosova. Niti Kosovo, kao tako navodno nezavisna država, ima puni suverenitet nad celim Kosovom. Pa to i jeste suština problema. Znam da bi neki najradije pomislili da je najbolje rešenje, a to možda i u Srbiji neko navija za to, da se vojno osvoji ovaj deo gde Priština nema suverenitet, odnosno gde žive Srbi. Srbija to svakako neće dozvoliti. I zato držimo se mi pregovaračkog stola i tražimo rešenje. Pa makar, mi želimo da se to desi što pre. Ja sam počeo taj dijalog. To je bila... Pa mi nismo... Slike smo objavili tek nekoliko dana nakon toga. Jer je to bilo nepojmljivo da se sastanemo sa Tačijem. Znači, pomak je napravljen. Taj dijalog je dao efekte. Ali je problem ono što se dogovorimo ne ostvaruje. I onda to obesmišljiva dijalog. Ja očekujem da taj dijalog bude nastavljen. Srbiju niko ne može da odvrati od dijaloga. To je naš princip i mi ćemo se toga pridržavati. I niko neće moći da optuži Srbiju da mi opstruiramo dijalog.